Dobro večer iz studija 1 regionalne televizije Telemark. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o medijima u Srbiji koji se po oceni struke nalaze u nikad goroj situaciji. Debatne emisije su proterane sa televizija. Poznati novinari ostali su bez posla, a novinari koji pišu kritičke tekstove nazivaju se stranim plaćenicima. Slično kao i 90-ih godina. Šta je sve uticalo da nakon 16 godina posle 5. oktobra ponovo govorimo o cenzuri u medijima. Koliko je za sve to kriva vlast, a koliko sami novinari. Pričat ćemo večeras sa našim i vašim gostima, a to su cenjeni srpski novinari, gospodin Srđan Škoro. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Smenjeni urednik Novosti. Tu je gospodin Aleksandar Pećić, novinar, kolumnista. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Inače Čačanin. Uvek Čačanin. Da. I tu je i gospodin Slaviša Lekić, poznati novinar, inače urednik serijala Hronika propadanja srpskih medija. Dobro večer i vama i dobrodošli. Kada govorimo o cenzuri, čini mi se da nema boljih sagovornika od vas. Kako izgleda cenzura? Osetili ste i na svojoj koži. Gospodine Škoro, vi ste posle gostovanja na javnom servisu praktično ostali, odnosno smenjeni ste sa mesta glavnog urednika deska u večernjim novostima, a razlog je kritika vlade na javnom servisu. Pa da podsjetimo kratko gledalce kako ste prošli nakon tog gostovanja na javnom servisu. Pa znate, najstrašnije od svega je što je to od toga prošlo od 2 godine i sada mi ulazimo i u ovu novu turnus izbora i formiranje nove vlade, a još se priča o tome što je bilo pre 2 godine. Pa ništa, to je bila jedna uobičajena jutarnja emisija i da smo mi normalno društvo, ona bi protekla tako kako je protekla, međutim, očigledno je nekome smetalo to na što sam ja ukazivao tog prvog dana pre nego što su položili zakletvu i izgleda da im je kasnije još više smetalo što sam ja, govoreći o nekim kadrovskim rešenjima tada, rekao da to neće baš funkcionisati kako treba i to se pokazalo, nažalost, po njih, a izgleda i po mene, kao tačno. I to se sad, evo, 2 godine kako traju te neke moje, pod znacima navoda, muke. A inače, što ste pomenuli tu cenzuru, znači ja od početka zastupam tu tezu, pošto svi govore stalno o toj autocenzuri, da ona ne bi postojala da nije cenzure i da je cenzura vidljiva i cenzura i kontrola svih medija u Srbiji onako prilično jaka, da ne kažemo da od ovih medija koji nešto znači i predstavljaju, ja mislim da ne postoji glavni urednik ili neko ko se pita da nije postavljen bez prvog čoveka, bez saznanja ili uz odobrenje njegovo i tako te stvari, ajde da kažemo, funkcionišu. E sad, ne znam, strašno je kad vi dođete u situaciju da posle 2 godine prepričavamo jednu emisiju koja je bila jutarnje prelistavanje štampe nedeljom i većina ljudi to nije tog jutra ni gledala, ona je više postala popularna sada i što smo se više udaljavali od tog događaja, ona je bila sve popularna i ko se setio da to okači na YouTube, ja mislim da je finansijski jako dobro prošao, ja nažalost to nisam. Da, vi ste smenjeni, danas vodite sudski spor protiv kompanije Novosti. Jeste, ja sam bio, prvo sam smenjen, onda sam sa ciljem dobijanja otkaza prebačen u sport koji je bio namenjen prodaji trećim licima, tačnije Saši Mirkoviću, tada istaknutom članu SNS-a. Ja sam, zahvaljujući toj tužbi koju sam poveo i pokrenuo, potom prebačen u list Zov. I sad sam trenutno novinar lista Zova, koji je inače namenjen ljubiteljima prirode ili kućnih ljubimaca, kako više volite. Umeđu vremenu ste pokrenuli svoj blog, pisali ste o cenzuri i evo, nedavno ste izdali knjigu koja, nažalost, ne može da se kupi u knjižarama, najveći izdavači su odbili da je distribuiraju. Šta je njihovo obrazloženje? Zašto su to? Pa, uglavnom se sve svodi na neke nezvanične stvari. Postoji jedna knjižara u Beogradu koja prodaje, da sad ne kažemo da koja je, da ne bi pravili vam ovde reklamu ili vi meni posle ispostavljali račune za to, ali u toj knjižari ona nije na vidljivom mestu, nego je sakrivena iza debelih enciklopedija. Znači, ko ne zna da traži tamo tu knjigu, on ne može da je dobije. Uglavnom se sve svodi, mislim da je slična je priča. Prva je da vam mogu poslati inspekciju koja će vam držati 2-3 dana ili nedlju dana knjižaru zatvorenom i onda koliko god da proda knjiga mojih, on ne može više
naplati to što je izgubio i neki su mi čak ovako kao postoji ekstremni razlozi, a to je da eventualno ako bude u izlogu da neko kameno razbije izlog što bi opet izazvalo veliku štetu. Tako da je uglavnom sve se vrti na tom nekom strahu od posljedica koje su moguće. Sad ja se uvijek pitam zašto se ljudi toliko plaše, ali očigledno da imaju razloga ili imaju dovoljno iskustva da bi moglo nešto loše da im se desi. Gospodin Lekiću, i vaša knjiga Svaka čast Vučiću, prošla je isto, niko nije želeo da je distribuira. Šta je u njoj toliko strašno da distributeri odbijaju da je prihvate i da se nađe na njihovim štandovima? Očigledno sam i ja kao autor, pod navodnicima, ove knjige, ali i sama knjiga, da smo kolateralna šteta ranog promišljenja gospodina Vučića. Knjiga je jednostavna, to je zbirka izjava, rečenica, priča, razgovora koje je Aleksandar Vučić imao od 1993. kad je zakoračio u javni prostor, kad je krenuo da se bavi politikom, do pre nekih godinu dana. Znači, na jednom mjestu su objedinjene njegove najbitnije izjave, više javnosti radi nego njega radi, da bi se podsjetili nekog starog Aleksandra Vučića koji je počeo svoju karijeru javnog pre nego političkog radnika kao novinar na TV Paloma, a posle neka tri mjeseca oterano od deteta kao netalentovan, kao takav ušao u Srpsku radikalnu stranku, tu brzo napredovao i postao, jeli? Ovo što je danas, u trenutku kad je postao jedan od vodećih, od ključnih ličnosti u Srbiji, on je odlučio da ništa pre maja 2012. godine ne postoji, naračunajući da postoje neke arhive, da je ovo ipak era kompjutera, da nešto postoji sačuvano, makar i sečeno makazama, i da se to može pojaviti. Ja sam posle nekih godina dana prikupljanja tog materijala napravio to, rasporedio po poglavljima, publikovao i, kao što sam i očekivao, naišao na zid. Formalno, to jest zvanično, nema obrazloženja zašto se njega ne distribuira. U neformalnim razgovorima svi su ono u fazonu, da li si normalno? Recimo, Dejan Papić, vlasnik jedne od najvećih distributerskih kuća Delfi, ujedno vlasnik i jedne velike, najjače, mislim, izdavačke kuće Laguna, mi otvoreno kaže, ja u knjižarama imam 350 zaposlenih ljudi, ako mi pošalje inspekciju, samo da pogledaju knjige. To znači 3 dana zatvoreno neće se prodavati, pitanje je šta će inspekcija naći, a uvijek se može naći, ako se hoće, jel? Prema tome nema i ove da se bakćemo time. Nismo se mnogo natezali oko toga, jer ja sam time dobio, a zapravo knjiga pre nego ja, jednu jako dobru, neplaćenu reklamu, tako da sam ja u relativno kratkom roku rasprodao prvi tiraž, znači za 2 mjeseca otišlo 1500 primjeraka koji su prodavani ili ono od ruke do ruke ili preko 2 knjižara u Beogradu, Cepter Book u centru grada i knjižara Beopolis. Praktično biografija gospodina Vučića. Recimo da je to njegov minuli rad koga se čovjek očito stidi. Bilo je sporno sve što je izgovorio do tog, kažem, maja 2012. godine. Sad vidimo da i ono što je govorio posle toga, od maja 2012. do aprila 2014. dok nije postao premijer, sad je i to sporno, znači sva ona obećanja ne važe, to treba nekako zabašuriti i sad ćemo se ograničiti samo na ovaj period od narednih izbora, pa nadalje, što meni opet dobro dođe, jer ćemo napraviti treće izdanje ove knjige, gdje ćemo pokriti ovaj sporni period od njihovog dolaska na vlast do juče, faktički, kad su raspisani izbori. Ono što ni ja nisam znao, možda i većina naših gledalaca, je da je gospodin Vučić na početku bio novinar.
A vi ste u nedavnoj izjavi, ne sjećam se sad kome, rekli da upravo zbog tog svog neuspelog pokušaja mrzi novinare. Pa to je moja pretpostavka, naravno. On jeste pokušao kao novinar, uradio je 2-3 priloga, jedan čak može da se pronađe na YouTube-u. Bio je tamo 2 ili 3 meseca. Rekli su mu, ako me moj izvor ne laže, ti si dobar dečko, nacionalno si svestan, ali si netalentovan. Ćao, doviđenja. E pa sada on imao peh da bolje suprug jedne relativno poznate novinarke i posle toga da bude ministar za informisanje, gde su mu se novinari očigledno zgadili, pa se on potrudio da se on zgadi njima. Hvala za sada. Gospodine Bečiću, rođeni ste u Čačku, kao što rekoh na početku, jedno vreme ste i radili. Koliko pratite dešavanje uopšte u Čačku danas i kako vam izgleda grad, koliko se promenio? Čini se da ste bili do 97. ili... Do 98. 98. Tužno mi izgleda moj rodni grad. Spolja gladac, iznutra jadac. Izgradio se dosta. Ima novih zgrada. Evo, dok smo dolazili u vaš studio, video sam nekoliko novih zgrada potpuno praznih. Očito nema ko da kupi. U vreme najgore diktature Slobodana Miloševića, Čačak je imao 5500 privatnih preduzetnika i vlasnika firmi koji su svojim privrednicima, koji su svojim radnicima redovno isplaćivali plate. Tako je bilo i do 5. oktobra, odnosno do ispred 5. oktobra, kako je bilo posle, ja ne znam. Samo vidim i čujem ovako po internetu da je Čačak previše opterećen, da je umro, da je finansijski potpuno stao, da nema posla, da je privreda otišla u veoma negativnom smeru, tako da je meni to prilično tužno. Naravno, grad lepo izgleda, ali on uvek bio lepo. Dobro, sad vratimo na medije. Radili ste u nekoliko medija do sada, tokom svoje karijere. I više, od nekoliko. Da, i više, da. 30 godina u medijima nije malo. Rešili ste ipak da pokrenete sobstveni portal. Zašto kolumnista? Da li ste se razočarali u medije? Nije bilo dovoljno sloboda? Ne, nema to veze. Ja sam portal kolumnista pokrenuo u trenutku kada mi novinarstvo apsolutno nije trebalo. Apsolutno u životu mi nije trebalo novinarstvo u tom trenutku. Međutim, kolumnistu sam pokrenuo iz čistog inata sa željom da ljudima pokažem da postoji neko ko hoće da misli svojom glavom. Tada naivno, iako sam poznavao velikog vođu, sam mislio da će portal kolumnista uspeti da bude korektivni faktor u odnosu na vlast, ali i u odnosu na opoziciju. U svom angažmanu i u angažmanu novinara koji su pisali tekstove za portal kolumnista, napadao sam i velikog vođu, i mastera, i samozvanog doktora, ali i čoveka koji više voli kremu od jojobe nego državnu funkciju. I apsolutno sam svakome postavljao pitanje koje je bilo sporno. Hajde da se ne bavimo zamenom identiteta. Na primjer, Borisa Tadića sam otvoreno pitao gde je nestalo 50 miliona evra od donacija za zaštitu od poplava kada su bile poplave, a koje smo dobili od Evropske unije. Odmah sutradan Boris Tadić, umjesto da odgovori nestale su tu i tu, sproveli su se ti projekti, on je postupio potpuno isto kao Aleksandar Vučić. Rekao je, ovo je orkestrirana kampanja protiv mene. Svi ti političari, uključujući i ekipu koja je u mom rodnom gradu, imaju samo jedan odgovor. Kada ih napadneš, umesto da argumentovano odgovaraju, oni kažu, ovo je orkestrirana kampanja protiv mene. 98. godine, tada ne veliki vođa, nego ministar protiv informisanja, je bio gost u Čačku i objašnjavao novinarima
kako su Albanci na Kosovu loši, a Srbi su dobri i kako će istina pobediti. Ja sam mu tada postavio pitanje zbog čega ne ide u inostranstvo da o tome priča, a ne ubeđuje nas. Ništa se u metodologiji ni njega, ni drugih političara nije promenilo. Pričaju lepe priče nama, strancima klimaju glavom, bez obzira da li su Rusi, Englezi, Nemci, Amerikanci, bilo ko. Ali ne žele da se suoče s problemima. Naročito naš veliki vođa. Ja mislim da će on u istoriji Srbije, novijoj istoriji Srbije, ostati zapamćen kao čovek o kom je napisano najviše knjiga. Evo ovde imate dve. Imate još najmanje tri knjige koje su napisane u liku delu Aleksandra Vučića. Nijedna od tih knjiga ne sme, kao što su kolege posvedočile, ne sme da se prodaje regularno, da se plati porez državi. Znate, da se plati porez državi. Vi ste platili štampanje knjige i platili ste porez državi. Vi želite knjigu da uvučete u knjižaru i da svaki primjerak koji se proda donese nešto u kasu države. Pa čekajte, jel ja stvarno moram da mislim da je Aleksandar Vučić najveći sin svih naših naroda i narodnosti, jer smo sekularna i više nacionalna država? Ne, ne moram. I ne, ne mislim. I ne, nisam mislio i ne, neću misliti. Šta god da je Aleksandar Vučić i šta god da je bilo koji političar u ovoj zemlji, ja neću misliti da je on car i bog, nego da je on ime i prezime koje obavlja neku funkciju. Kada obavljaš neku funkciju, onda si podložan kritici. Naročito javnoj. Kako biste opisali stanje medija danas u Srbiji? Koliko imate prilike da vidite i medije u unutrašnjosti? Pa ja sam, kad smo morali jednom reći to da konstatujemo baš u serijalu kolege Lekića, rekao katastrofalno. Znači, mislim da je stanje sada, evo, pričali smo dolazeći ovde u vaš grad, sada vi imate problem, nekad ste ono imali, ko što ste nekad imali Zvezdu, Partizan, različite klubove, pa je neko biro gde može da ide, tako ste imali razne redakcije, pa gde biste vi poželeli da idete. Vi sada imate, da ste u apsurdnu situaciju, sad kad bi vam dao neku mogućnost da birate redakciju u kojoj bi eventualno mogli da radite, teško da biste izabrali. Jedne zbog toga što ne dobijaju plate, druge zbog ideologije, treće zbog stanja, dugova, svega u čemu se našli. Tako da je jedna, kako vam kažem, uvek su vlasti, ovo što je kolega Bečić pominjao, uvek su one htele da kontrolišu i kontrolisali, ali ovako nikad zaista nije bilo. Ovo su takve stvari, takve kontrole da vi na svaku sitnicu, evo imali ste tog ministra Lončara, prima radi, sad vas neko pita, jesi ti prodao tom i tom stan, znači ubici zemlje, on odgovara da je to napad na Vučića. Onda kad pitate nešto Vučića, onda odgovaraju da je to napad na Srbiju. I onda vi imate taj začarani krug, znači niko nikome ne odgovara ni na kakva pitanja, a nastavno što se ta pitanja nigde ni ne otvaraju. I ove dve knjige upravo na te stvari ukazuju i podsjećaju. Znači, jedna pita, druga podsjeća šta si ti radio, šta si obećavao, šta si mislio, kako si razmišljio, onda vidite koliko je to sve neprincipijalno, koliko je to sve besmisleno. I naravno, mediji su, kako vam kažem, stalno na udaru i šta god negde ispliva, ranije, evo, mi se dugo svi zajedno bavimo novinarstvo, ranije su to radile klasične redakcije ove strane, sad vi imate Krik, Birn, imate razne koje CINS, koji prave ta istraživanja koje je normalno da budu u Večernjim Novostima, u Politici, u Danasu, u Blicu, u Ninu, u bilo kojoj novini. U bilo kojoj novini da bude toga. Vi sad imate to i to se izmestilo potpuno sa strane, onda su oni pogodni kao primači, po znacima navoda, zapad neke pomoći, znači to se dezavuiše njihov rad i njihovo istraživanje, a normalno bi bilo da svaka redakcija uzme neku afera, imate koliko volite i na lokalu i na nivou države, iz polja, iznutra, i da to, tako su te novine u kojima smo mi nekada radili i pravile tiraž i postigle to što jesu. Sada to više nije slučaj i u tom smislu se dosta toga promenilo. Vi ste
nedavno uradili, odnosno ponovo smo gledali serijal Hronika propadanja srpskih medija sa dve nove epizode. Zašto su mediji danas došli u takvu situaciju? Je li to mediji su, to je stara fraza, ali zapravo sušta istina. Mediji su ogledalo društvo. Društvo je u haosu, društvo je u krizi, ne mogu mediji biti bolji od okruženja. Ja stalno da iskoristim taj malo ružan izraz, ja stalno pljujem medije, pljujem novinare, zato što sam novinar, ja sam 35 godina u novinarstvu, svi moji prijatelji su novinari, moja bivša žena, sve moje devojke, posle toga su iz tog sveta novinarskog, od ljudi s kojima se danas nalazim, s kojima se družim, svi su oni novinari, pa mi nekako najlakše, a i najdraže da malo udarim po nama, a vi imate, opet kad okrenete priču, ko na bilo koji način pokušava da skrene pažnju na ono što se zaista dešava u društvu, to su novinari. Ipak, tu i tamo, imate u Beogradu, pomenuli su i Škoro i Aleksandar, te portale koji se bave istraživačkim novinarstvom, imate Vreme, imate NIN, imate Newsweek, imate Batrga se tu i tamo, Dnevni list Danas, znači ipak postoji N1, ipak postoji u toj našoj profesiji ljudi koji drže do integriteta profesije i pokušavaju da ukažu na ono što se dešava. To u drugim profesijama nemate. Kad pogledate ko kritikuje državu ili vlast, sem opozicije kojima je to domaći zadatak, imate znači novinare i tu i tamo ponekog iz sveta glume, zanimljivo. Znači imate Sergeja Trifunovića, njegovog brata Baneta Trifunovića, Raleta Milenkovića i reditelj imate Kokana Mladenovića. Bojana Maljevića. Znači nemate ni jednog jedinog pisa. Nemate ni jednog jedinog slikara. Ima pisac, izvinjavam se. Ko? Marko Vidojković. O, pardon. Da. Ali zaista, sad, u odnosu na 90. godine, kad su buđenje svesti inicirali pisci, se vi to nemate. To imate, znači, kod, što se profesije tiče, kod novinara i kod tog glumačkog sveta. Sve ostalo je mirno, ne talasa i čeka da se nešto samo od sebe promeni. Znači, bez obzira koliko ja udaro po novinarima, oni su, bez obzira na sve, kvalitetniji deo ovog društva. Baveći se medijima posljednjih nekoliko godina, napravio sam zapravo 10 epizoda o posrtanju medija od Slobine ere do danas. Ja sam zapravo napravio priču o propadanju društva kroz priču o medijima. I opet se vraćam na početak, ne mogu mediji biti bolji od društva, od države. Ali prema nekom istraživanju nedavno je objavljeno da 40% naših kolega da može rado bi otišlo iz ove profesije. Šta nam to govori? Po vama, je li biti novinar profesija ili način života, kao što to kaže Ljubica Gojkić, kolega? Nekad je to bio i način života i vrlo časna i dobro plaćena profesija. Škoro i ja smo relativno zajedno počeli tamo 80. godina. Tad je bila velika država. Meni se dešavalo, recimo, tih 80. godina, bio sam početnik. Sa 20. godina sam ušao u profesiju. Dešavalo mi se da, recimo, po 4 meseca ne odem da podignem platu, jer sam imao honorar, da ste imali polet u Zagrebu, naše dane u Sarajevu, Mladinu i Tribinu u Sloveniji, Mlad borec u Skoplju. I sve te redakcije omladinske su zapravo bile škola novinarstva. Vi ste u Beogradu imali omladinske novine, Mladost i Student. I to međusobno klanje, ali ne zubima, nego znanjem, jurnjavom za kvalitetnom informacijom, za ekskluzivom. Vi ste pravili božanstvenu konkurenciju
odakle su ljudi izbijali i odlazili u ove takozvane velike, prave redakcije. Od tih 80-ih godina, posle toga vi nemate gde da edukujete novinare. Imate novinara koji je bačan u redakciju koja je u jurnjavi za tiražom, ekskluzivom, za profitom. Nema vremena da se bavi obučavanjem. Znači, pošalji ih, uključi diktafon, nemoj da pitaš ništa, samo snimi i vrati se. Zato danas to nije profesija novinara, danas nisu novinari i ljudi koji pitaju da bi saznali i plasirali informaciju, nego to prosto nosači diktafona. Sude Bečiću, kolumnista javi prilično kritičke tekstove prema vlasti, ali i opoziciji. Jeste li imali do sada neke neprijatnosti? Sećamo se svi hakerskih napada na brojne sajtove koje su imali sličnu tematiku. Ja ne volim da pričam o tome kako sam ja imao hakerske napade, a imao sam ih 27 do danas. Ja ne volim da pričam o tome da je bilo pritisaka, a bilo je 4. Kad kažem pritisaka, bilo je, vidi, povedi računa šta pišeš da ti ne bismo polomili kosti, da ti Peraži Kalaza i porodice ne bi ostao bez posla i tako dalje. Ja ne volim da pričam o pritiscima tipa, a da se ti malo smiriš, kojih je bilo preko 30, ne volim da govorim o nepristojnim ponudama, tipa, evo ti toliko i toliko para, da malo skloniš ovaj tekst. Recimo, dobio sam vrlo konkretnu ponudu svojevremeno za tekst, da sklonim tekst protiv tadašnje ministarke zdravlja Slavice Đukić-Dejanović. Dobio sam ponudu da sklonim tekst o ministru Lončaru i o gospodinu Zlatiboru Lončaru i keramičaru, izvinjavam se, bivšem ministru odbrane, gospodinu Gašiću. Dakle, sve su to bile ponude. I pazite, to nije neobično. Da se ne lažemo, pretnje postoje i u drugim zemljama. Novinari, biti novinar i stvarno biti novinar i imati petlju da postaviš pitanje ili kažeš svoje mišljenje je skupa stvar. I to je svuda skupa stvar. I u Engleskoj, i u Nemačkoj, i u Španiji, i u Italiji, i u Srbiji. Samo što, u Engleskoj, kada objavite u nekom tabloidu informaciju kako je kraljica majka pozdravljala hitlerovskim pozdravom kad je bila mala, niko ne kaže to je napad na državu. I niko ne kaže to je državni udar. Niko kažu, to je sramota jer je kraljica majka tada bila mala i neko ju je izmanipulisao. I tako to rade političari. A kod nas bi to bilo rušenje državnog sistema, državni udar, orkestrirana kampanja i tako dalje i tako dalje. Ali jednostavno, postavili ste pitanje kolegi Lekiću kako je stanje medija i da li znamo kako je stanje medija u unutrašnjosti Srbije. Ja mislim da ću prilično tačno da opišem stanje medija u Srbiji ako kažem da je kao čačak, spolja gladac, iznutra jadac. Postoje jednostavno mnogobrojni mediji u kojima ljudi bezmalo rade kao volonteri. Zašto? Zato što se nadaju da će doći bolje sutra. Postavili ste pitanje na osnovu ispitivanja da 40% ljudi želi da izađe iz ove profesije. Znate zašto? Zato što nije problem sa novinarima. Ima novinara koji bi smeli da postave pitanja, napisali tekstove, hteli da ih objave, ali dođe urednik ili gazda i kaže, vidi, ne možeš da napadaš ministra, premijera, prvog potpredsednika vlade, iako nigde u Ustavu nemamo kategoriju prvi potpredsednik vlade, ne možeš da napadaš evrointegracije, a ovamo ne možeš da napadaš ni Evroazijsku uniju, a ne možeš da napadaš ni... Ali nikog ne napadamo. A ne možeš ni MTS, ne možeš ni... Nikako. To je najveći problem. Recimo, hoćeš da napadneš nekog operatera mobilne telefonije, jer je njegova usluga katastrofalna. Ne može. A što ne može? Pa ne može, zato što se više nikad neće oglasiti kod nas. E, u tome je problem. U tome je problem. I da sad završim, kako je kolumnista u svemu tome? Super. On uopšte ne zarađuje. On je volonterski projekat ljudi koji misle svojom glavom.
Ja sam jako ponosan na činjenicu da 21 autor u Srbiji celoj želi da misli svojom glavom od Novog Pazara do vrha Vojvodine, do Subotice i da se javljaju i sami ostavljaju svoje teme, naravno u saradnji sami. Je to mali broj? Ne, za mene to nije mali broj. Za mene to nije mali broj, nego to samo dokazuje da je 21 osoba spremna da kaže svoje mišljenje, a da za to ne bude plaćena. I da je Kolumnista kao portal uspeo da okupi ljude koji ne pljuju, nego kritikuju. Za ove skoro 3 godine, sada će u aprilu biti, 9. aprila će biti 3 godine da Kolumnista postoji, ni jedan jedini put, ni jedan autor Kolumniste nije opsovao, prokleo, bavio se privatnim životom bilo koje javne ličnosti, odnosno ministra ili čelnika neke stranke. Naprotiv, kada se pojavila montirana fotografija sa svadbe Aleksandra Vučića na kojoj je fotograf početnik mogao da vidi da je to montaža, mi smo objavili analizu, a analizu je napravio čovek koji je dobio nagradu World Press Photo. I rekao je, ovo je, ovo, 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 tu se vidi da je montaža. Dakle, neko je hteo da se igra Photoshopom, tada smo bili jako nepopularni zato što nas je platio Vučić. Dakle, nema razlike, da se ne varamo, nema razlike između ovih sada i onih koji su na drugoj strani. Jesu li ti što su bili samo na drugoj strani krivi za... Pa jesu, naravno da jesu. Zato što su oni uveli taj model ekonomskog pritiska, taj model zvanja urednika i kao, vidi prijatelju, moja agencija za marketing neće više objavljivati oglase kod tebe ako nastaviš da pišeš tako i tako. A ovi sada su samo usavršili, pa sad mi imamo model 2.0, a za neki dan ćemo početi da radimo na modelu 3.0. Pa će Slaviša pisati novu knjigu, pa će i moj kolega pisati novu knjigu, pa će jednog dana i Kolumnista izbaciti neku knjigu. Ja sam jedini došao ovde bez knjige. I po prirodi su ovi ekstremniji. Tako je. To je velika njihova priroda takva. Nastali su kao radikali, onda su oni, zato su ekstremni i događaj i onda to sve deluje mnogo primitivnije, znači i brutalnije. Ali se ja plašim samo, izvinjavam se, a ne znam da li se vi kolega Lekić slažete, da su oni samo podigli lestvicu. Pa jednog dana, kao što se to dešava u normalnim demokratijama, neko bude smenjen sa nekog mesta, ne mislim odlukom premijera, nego odlukom birača ove zemlje, ne znam kako će se ponašati onaj koji dođe na njegovo mesto. Jer se sve nešto bojim da će on reći na prvi kritički zarez, da će reći, a ovo je orkestrirana kampanja protiv stabilnosti Srbije. To je zato što mi nemamo institucije, nismo ih stvorili, napravili i zato ništa ne funkcioniš, nažalost. Evo baš danas glumac Svoja Brajović izjavio za Nedeljnik da su nas u Miloševićevo vreme uništavali turbofolkom, danas je cilj da se sve svede na reality. A ni tada, ni danas sve to ne bi moglo da se uradi da nije bilo medija. Da li je, ajde da nazovemo to trovanjem naroda, danas još prizemnije nego što je tada to bilo? Način na koji se naduvao, recimo, popularnost Vučića u zemlji je u stvari reality. I on je, kad vi sad pogledate u takmičenju, on je praktično prva starleta u Srbiji. Jer se oni takmiče za rejting jedni protiv drugih. Znači, on nema konkurenciju na ovoj strani. On se ne konkuriše političkim idejama ovim, nego oni konkurišu tako što se uzima ogroman prostor u medijima gde vas bombarduju razni sadržaj. Vi kad pogledate Pink, kad pogledate sve ove televizije, to je prosto neverovatno. Vama 24 časa se ne skida Vučić, da li je to repriza, da li je ovo. Onda imate, što ja stalno govorim, znači imate, kad vi pogledate sad sve ovako medije zajedno, znači imate, govorim elektronske, pošto smo na ovo, znači imate Vučića non stop, imate gde svi nešto pevaju, znači pevaju deca, pevaju penzioneri, pevaju srednje doba, pevaju tinejdžeri, pevaju ovi koji nisu uspeli da postanu zvezde kad su bili mladi, pa sad kao poslednja šansa.
Onda imate kuvanje, znači svi kuvaju, znači to se dele recepti, to se imate čak, dobro, ovaj kanal što ima 24, ali mimo toga, znači u svakoj emisiji, zabavno, evo, ko sad mi što ovde sedimo, pa sad neko sprema tamo, prži, ne znam ja šta, znači ima taj recept i imate ove reality koje ste vi pomenuli, koje oni traju besomučno. I kad vi pogledate sve te likove koji se pomenuli, su svi slični, izlaze sa sličnim porukama. I onda običan neki čovek ili neko je vrti te kanale, ona misli da je to to, da je to živo, da se tako odvija, da je to nešto čemu treba težiti. Na to sve, kad imate obrazovanje, kad imate kupljene diplome, kupljene ocene, pogledajte, znači ja sam u jednoj emisiji rekao mi imamo više Vukovaca nego đaka, evo sad izašla, sad izgleda svaki šesti, valjda učenik je Vukovac, pa ste, to nije normalno, kakvi Vuk, to su bili, redkost je bio kada je neko Vukovac, pa iako je bio Vukovac u osnovnoj školi, teško da je mogao to da ponovi posle u srednjoj školi, zato što su postoje neki standardi profesori, nešto je moralo da se radi, da se uče. Ovde nema toga. A vraćamo se ponovo na ovu priču, za sve ovo o čemu mi pričamo, još se jedino, kako god mi pljuvali i pričali, još se jedino novinari bune, pa ste, ne bune se lekari, vama da je ona gospođa nije htjela da promeni pol, prošao bi zakon da idu ove žene u penziju, nego se onda, pošto je izvrgnuto to ruglo, onda su oni to stopirali, ali nije niko od lekara izašao pa rekao nećemo mi ovo, ne valja ovo, nećemo ovako ili bilo šta. Advokati su se bunili, još 6 meseci bili uporni, ali su onda počeli odcepanje, oni sad je to opet stalo gde jeste. Ali kad pogledate sve zajedno, mi živimo u jednom prostoru koji je takav da evo sada u 21. veku mi sad sedimo ovde na televiziji, pričamo o nekim knjigama koje neko iz nekog razloga neće da prode u tim knjigama, nema ništa strašno, sve su to normalne priče, normalne pitanja i normalno bi bilo da se organizuju takve emisije na RTS-u, da mi sednemo, diskutujemo, da imamo da vidimo u čemu je problem, šta se to dešava, kako je to moguće da premijer ide nedeljom, sam sebe prijavljuje na poligraf, da vi imate danima neke državne udarnike emisije koje se ono u terminima presnimaju, tu je užaj. Sad vi kad se upalite, vi mislite da se stvarno nešto desilo, a ne znate, na kraju nemate odgovor ni koga ruši, ni znaš, Slaviša je čak bio i deo te rušilačke, jedan od tih ljudi koji kao ruši. Mislim, kako vam kažem, i onda sad kad gledaju komšije, kad gledaju svi se onda plaše, kaže šta je to, šta vi to radite, kakva je to priča, ništa, evo, ko što sedimo s vama, pričamo, najnormalnije. I napravljen je takav ambijent i to je ono što nije dobro, što nas vuče sve dublje i sve naravno niže i zato smo svuda, osim u pričama na TV i po novinama, mi smo svuda na dnu po lestvici. Da. Šta se krije iza stvaranja ove medijske slike? Evo, gospodin Škoro je spomenuo i tu priču o državnom udaru. Ako imamo i u vidu šta se emituje na nacionalnim televizijama, reality programi, je li vlast pokušava nešto da sakrije, da prikrije? Da prikrije na prvu loptu i na drugu i na petu loptu svoju nesposobnost. U ovoj knjižici Svaka čast Vučiću postoji jedan odeljak gde je taksativno nabrojano, navedeno sve ono što je Vučić obećao kad je došao na vlast. A na vlast nije došao aprila 2014. nego 2012. kad je postao famozni prvi potpredsednik. Po prvi put u modernoj istoriji savremene Srbije, kako se to još kaže. Znači, postoji tu gomila stvari koja je izrečena, obećana prosto narodu, to realno ne može da se ispuni ni u narednih 10 godina, a kamoli u ovim razmacima od godinu i po koliko nas deli između 2 izborna ciklusa. I onda prosto, ajde da to uguramo u drugi plan, kako ćemo? Ajde, ovo što kaže Škoro, svi pevamo ili svi igramo ili svi budimo neke parove, farme, ne znam šta se sve još prikazuje. Juče ili prekiče, Milomir Marić, glavni odgovorni urednik Happy televizije i promoter, znači nije više Željko Mitrović, promoter reality Srbije, nego to je sad Milomir Marić, koji je inače bio jedan od najboljih jugoslovenskih novinara. I on kaže da je došlo vreme da povede priča o tome da će Kristijan Golubović u ponedeljak morati ipak da ode u zatvor. Esa Marić kaže, misli da je došlo vreme da kriminalci
kaznu služe u parovima i da on ozbiljno razmišlja da ponudi državi da učesnicima reality programa na Happy televiziji plaća socijalno, da izmiruje porez i tako dalje. Ja sad, poznavajući Marića, znam da se on šali. Ali vi to kad pročitate, to je vrlo realna priča. Mi zaista živimo reality. Mi zaista živimo farsu da 11 mjeseci i 20 dana ljudi pitaju, čekaj, 7 života otišlo u padu onog nesrećnog helikoptera. Da bi spasili jedan život, 7 je otišlo. Neko mora da snosi odgovornost za to. I na to mi stalno podsjećate na Twitter nalogu. Da, ali ne samo ja, mislim, sve više i više ljudi postavlja to pitanje. 2,5 mjeseca traje natezanje oko toga ko će li se bivši keramičar i sad bivši ministar odbrane skloniti sa te funkcije i stalno se čeka posljednji dan, posljednji sat da se to realizuje. Postavljanje novog ministra, inače bivšeg vozača Jadranke Tabaković, sa također impresivnom biografijom gde je nabacano nekoliko univerziteta, fakulteta, za koje niko nikad nije čuo i tako dalje. A opet traje i traje i traje, čeka se posljednji sat. Stalno smo u nekoj varijanti iščekivanja, da, stalno je neka frka, stalno možda. Kad ćete se pojaviti čovek i reći, e, ljudi, ono juče što ste gledali na Pinku, to je zezanje, to nije državni udar. Dobro, mi smo znali, normalni ljudi su znali da nema priča o državnom udaru, normalni ljudi. Ali tako ljudi sve manje, zahvaljujući tom realiti životu ove zemlje. Gospodine Bečiću... Izvinjavam se, Bečić, braća. Bečiću, izvinjavam se. Zašto vlast je tako osjetljiva na svaku kritiku kada ima toliku podršku biračkog tela? Koliku podršku? Pa evo, ovih dana baš objavljuju agencije preko 50%. Koja agencija? I u parlamentu. Koja agencija? A dobro, osvrnimo se i na Faktor Plus, koja je agencija inače u vlasništvu članova glavnog odbora SNS-a. Nikakav problem. Tako je i Boris Tadić pobeđivao na prošlim izborima. Zahvaljujući... Popuno isto. Zahvaljujući IPS. Tadić je imao, znate kakvu razliku? 11% skoro, 10%, je li tako, u odnosu na Tomu Nikolića. I? Ko je predsjednik? Lažni master. Ne kažem ja, kaže član glavnog odbora SNS-a, da je to čovek koji nema ni fakultet. Izvinjavam se. Nisam ja, da se razume, ovo nije pokušaj destabilizacije države koje i vlasti koje je sada u tehničkom mandatu, jer državni udar inače po definiciji ne može da vrši novinar. Državni udar može da po definiciji može da izvrši vojska ili organi vlasti. A ne tamo Slaviša Lekić, Toma Nikolić, Zorana Mihajlović, general policije. I fitness instruktor. Da. Zorana Mihajlović, fitness instruktor. Da, da, da. I američki ambasador. Stivna ekipica. Ne, mislim, jel, dakle, vaše pitanje je bilo zašto vlast tako reaguje na... Priroda svake vlasti u Srbiji je uvek bila da bude osvetljiva na kritike. Ali kroz osetljivost koju pokazuje vrlo transparentno, a vrlo transparentno pokazuje zato što ima dogovor sa najgledanijom televizijom i jednim od najprodavanijih tabloida, odnosno ima ih u vlasništvu, da budemo vrlo precizni, oni lepo plasiraju ono što hoće. Oni narodu pričaju kako smo mi nikad bolji, kako nas MMF naprosto obožava, pa naravno da nas obožava, zato što se tako dobro zadužujemo kod njih, da narednih 100 godina nećemo moći da se operemo od kreditnih zaduženja. Kaže, nezaposlenost je sve manja. Jeste. Znate zašto?
Zato što ako slučajno budete prehlađeni na onaj dan kada treba da odete da se prijavite u Biro za zapošljavanje, odnosno Nacionalnu službu za zapošljavanje, ove skidaju. Treći razlog zašto pada nezaposlenost. Pa zato što je 35.000 ljudi ode svake godine. I to je opet istraživanje koje je finansirala država, koje je uradio Državni institut za društvene nauke. Radio je inače naš Užičanin, Vlada, ne mogu da se setim imena, vrsni jedan od najboljih evropskih demografa. A ko je u tih 35.000 ljudi? Školovani. Oni koji ne uzimaju knjižicu partijsku da bi dobili posao. Ne pristaju na to. Pa, inače ta priča, znaš, ja sam morao da se učlanim u stranku A ili stranku B da bih zadržao posao, da bih dobio posao, jer takva ortodoksna glupost da ja zaista nemam živac da je slušam. A što se tiče osetljivosti, znate kako, ova fotelja na kojoj ja sad sedim je prilično udobna. Odavde ću izaći i sešću na fotelju, odnosno na klupu na nekoj od Čačanskih ulica i to baš neće biti udobno. Znate, mnogo je lepše kad vi imate svoj kabinet, svoju fotelju, svoj obrok u Narodnoj skupštini za 250 dinara. Moć, pritom da možeš da odlučuješ o tuđim sudbinama, da radiš što hoćeš. Kad vas cimaju svi, a vama je super, a čeka vas vozač, pa ste čas u Kruševcu, čas u Beogradu, ne znate, morate da pitate za mišljenje gde ste. Pa onda, kada su poplave, umjesto da budete tamo u Obrenovcu, a vi ste, gde ono beše, naš ministar bio kad su bile poplave ovde negde? Zlatibor, tako negde je, da, gde nije bilo dometa i jednostavno čovjek nije mogao da se bavi vanrednim situacijama. Znate, super je biti na vlasti, super je biti moćan. Svako bi voleo da bude na vlasti i da bude moćan. Svako ko se bavi politikom, jer to je cilj politike. Vi ulazite u politiku ne sa ciljem da budete bukač iz opozicije koji će da viče vi izdajnici, ne. On ulazi sa željom i ciljem da jednog dana sedne u fotelju. I nikad nemojte da zaboravite da je Aleksandar Vučić, poznat u narodu kao veliki vođa, dva puta obećavao javno na televizijama, odnosno na televizijskim programima, da će ukoliko Tomislav Nikolić ne pobedi, izaći iz politike. Posle prvih izbora i posle drugih izbora na kojima je Tomislav Nikolić izgubio. Nije izašao iz politike. Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, izvinjavam se, još vrlo ću kratko, malo sam uzurpirao, Aleksandar Vučić je isti čovjek koji je napravio najgori mogući zakon o informisanju, koji je rekao da su Amerikanci zlotvori. Tomislav Nikolić je obećavao 2012. ako se ne varam, kolege, da neće biti pregovora sa Evropskom unijom, to vam ja kažem. I da će poništiti sve. Sve. Zorana Mihajlović je obećavala 2012. u kampanji da će oni kad dođu na vlast, cena električne energije biti najniža, da bi narod mogao da plaća. I sve su to tako. Samo je pitanje da li ćete vi da uključite svoje sive ćelije i da verujete u ono što vam obećavaju. Ili, i sad tu radi pametno, odnosno lukavo, Aleksandar Vučić i kaže, ne, pred nama su teške reforme. A onda kaže, ali mi živimo bolje. Je li vama stvarno veća plata ikad nego ikad ranije? Meni nije. Pojedincima je zada jeste. Jeste, pojedincima koji su ušli u skupštinu, koji su ušli u preduzeća državna i tako dalje i tako bliže, jesu. Ali znate, i tu ima još jedna stvar. Ta priča o smanjenju plata u državnom sektoru. Nije to za 10%. To je za mnogo više. Jer zaboravljamo, plate nisu rasle, ali kurs jeste. Kurs evra je rastao. Rasti danas. I znate, vi imate recimo nekog inspektora u nekoj gradskoj upravi koji ima 50.000, 60.000 i takvu platu ima već 8 godina. Pre 8 godina je ta plata bila skoro pa 800 evra, a sada nije ni 500.
ali bitno je da mi nikad, je li vama bolje u ovom životu sad od nove godine? Koliko dobro? Bolje? Ja ne znam ni da li ćete objaviti sve ovo, okej. Okay. Sve će naravno ići. Nedavno smo razgovarali sa gospodinom Goranom Pitićem, bio je gost ovde u Čačanskoj gimnaziji i on iznao jedan zanimljiv stav da dok tabloidi vode glavnu reč u Srbiji, u našoj državi neće biti bolje, da će najveći broj ljudi koji bi mogli da pomognu u stvaranju bolje Srbije biti po strani. Slažete li se? Možemo uvek da se složimo s takvim stvarima. Nisu problem, znači mi stalno postavljamo pitanje, su problem tabloidi i ljudi koji rade u tih tabloidi. Problem je onaj koji stoji iza tih tabloida i koji gura. I kako on razmišlja, tabloidi idu prema njegovim mislima i to je problem. Znamo ko o tome odlučuje. I ja sam u nekim od svojih više, ne znam, ovih istupa ili ovih promocija knjiga i govorio, vama je strašno, znate, zamislite jedan premijer koji hoće u jednoj budućoj evropskoj državi koja bi trebala da bude Srbija, organizuje koji piše autorske tekstove za Informer. To je strašno. Znači, gde vi kad uzmete, kad razmaknete neke stvari, i tamo on poručuje naciji šta će raditi. Ili odlazi na Pink u tešku reč gde nam saopštava šta će biti i kako će biti. Kod glavnog urednika Informera. Kod glavnog urednika Informera. Znači, imate, znači, nije problem, tabloidi postoje. A sad imate, recimo, apsurdnu situaciju, znači, u ovako tabloidnom društvu, u tabloidnoj Srbiji, nije izašlo ni jedno slovo kad je Vučić se ženio. A svi su znali da se ženio i s kim se ženio, čak su tamo sedeli i pojedini urednici tih tabloida. Znači, nije izašao. Nije slovo izašao. Tako da hoću da kažem, to je potpuno zamjena. Znači, po tome vidite da postoji kontrola, da se kontroliše sve, da se pušta ono što njima odgovara, a ozbiljne priče ovog tipa, da vidimo penzije, plate, gde smo mi, u kojoj smo priče, da poredimo podatke, zašto je ovo ovako, da li može da bude bolje, to vi više nigde nećete moći da vidite i nije bitno, nisu to više stranke, nego je to sad pitanje opstanka jednog društva koje je potpuno potonulo. Znači, vi kao da su ljudi hipnotisani, znači sad ja vama pričam koliko vi imate u novčaniku, a vi znate da te pare nemate, ali vi klimate glavom i kaže jeste, tako je. Mislim, strašna je stvar. Da li ste razočarani u tom pogledu na javni servis koji bi trebao da organizuje neke debatne emisije, da brani interes građana javnosti? Naravno, to bi bila glavna uloga javnog servisa, ali kako vam kažem, oni su isto u poziciji u kojoj su svi ovi mediji koji su pod kontrolom partije. Ja sam ovaj govorio, nije problem država toliko koliko su mediji pod kontrolom partije i to vladajuće partije. I ta vladajuća partija određuje pravila igre. Pa čak i u tom nastupu mom na RTS-u, oni su više prozivali RTS nego mene, nego lično što je to dozvolio, ali oni nisu odgovarali, ja sam odgovarao i u svoje i u njihovim, ali oni nisu izašli pa dali saopštenje, kaže čekajte ljudi, nije to tako. Znači oni su ćutali. I ćutali su za mnogi istupi kad je kolega Panović isto bio u nekoj emisiji, isto su tada ćutali, isto je saopštenje. Ćutali su i kad napadnu Olivera Kovačevića. Jeste, i kad napadnu koja je njihov urednik, da, oni se prave kao da se to dešava u nekoj drugoj državi. Znači prosto ne shvatljivo. Tako da uloga tog javnog servisa, znači imam opet Vučićevo isto obećanje da neće biti pretplate nikada i da će to biti preko njega mrtvog. Samo će uvesti pa je pretplatu i evo sada... A nije pretplata, takse. Često u svojim kolumnama kritikujete glavnog urednika Novosti. Videli smo nedavno da je glavni urednik gospodin Dmitrović, koga znamo i koga se prisjećamo iz 90-ih godina, objavio jedan antisemitski tekst protiv Filipa Davida. Koliko je opasno kada jedan takav tekst objave Novosti, ako znamo da iza njih stoji država? Pa znate šta, vi kad postavite, to je mi je sistem, vi kad postavite čoveka, kad ga odredi partija i postavi na tako važno mesto i da mu veliku platu, on u obrazi da može sve da radi, pa i da piše svakojake tekste, mada je on to pisao i ranije, znači nije kod njega to problem. Ništa novo, tačno. Da, ništa novo, ali strašno je, ja namjerno sada nisam hteo da reagujem, nisam ništa pisao, jer je bilo dosta ovih koji su drugi, koji su reagovali na tu temu, ali je strašno što to ispada kao privatno. I čak je i sam Dmitrović, koji ga spominjate, rekao da ovi što ga napadaju, u stvari ne napadaju njega, nego napadaju Vučića. Tako je i Vučića uveo u taj antisemitizam, ali vi nemate, ili sve to što on piše, ali vi nemate reakciju da neko kaže, čekaj bre, stani, pa nije Vučić, nisam ja pisao kolumnu, ti si pisao, ne verujem da mu je Vučić rekao, piši to tako i redi ga mu tekst pre, mislim.
daleko bi bilo da je tako. Znači, postoje neki ljudi kojima ne morate ništa pričati, oni će sami odraditi sve što treba. Sad se postavlja pitanje zašto to vlastima odgovara, zašto okupljaju takve ljude, zašto dovode na čelo raznih institucija ljude koji će ih blamirati, koji će ih brukati. Jer Dmitrović najviše govori, njegova pojava, ono što piše, što radi, najviše govori o Vučiću. I da ne govorimo o drugim imenima iz te naše profesije. On ga je doveo u hiljadu nekih situacija koje sam čak i ja spominjao da je, pazite, vi imate dokument Saveta za borbu protiv korupcije na koje niko nije reagovao, gde se Dmitrović hvali kako mu je ne plaća porez za novosti po instrukcijama koje mu je dao premijer. Po svakoj zemlji bi to bio prvorazredni skandal. Znači, nismo to izmislili novim. Savet za borbu, znači, vladino telo je to donelo, objavilo. Znači, nije reagovao tužar, niko nije reagovao. Svi se prave kao da nije. Pa čak i da mu je rekao, gde se o tome ostavljaju tragovi te vrste. Znači, to su strašne, ozbiljne optužbe. Međutim, niko ne reagovao. Čak i u ovom mom slučaju ga je on doveo isto takođe u ružnu poziciju. Prvo je rekao da je ovaj suviše inteligentan Vučić da bi zvao zbog nekog takvog nevažnog čoveka kao što sam ja. Onda je posle 7 meseci rekao da ga je Vučić ipak zvao, ali ne da mene smeni, nego malte ne sad Vučić mene da odbrani, a onda ga je ovaj Dmitrović tešio rečima, otprilike to ti ide u rok službe, pa nek ti pripišu i škoru za cenzuru, ako vi možete da zamislite da se zaista tako odvijaju razgovori. Tako da ću vam kažem, takvih likova je nažalost mnogo, ova vlast se postarala da ih pozicionira maksimalno, oni joj uzvraćaju onako kako oni jedino znaju i umeju, oni misle da je to vernost, ali ne shvataju jedni i drugi da se oni svakoga dana ukopavaju sve dublje i više, upravo zahvaljujući takvim stavima, a bojim se da to polako sve više ljudi vidi sa strane, nadam se bar. Vi ste se našli, već smo ispomenuli na udaru televizije Pink Informera, evo, nedavno je Politika, što je malo ko očekivao, vi ćete reći da li ste iznenađeni tekstovima o novinarskim redakcijama koji su indirektno prozvani kao strani plaćenici. Ja Politiku, Blitz i Kurir razlikujem samo po naslovnim stranama, po sadržaju ne. Znači, logo Kurira čini Kurir Kurirom, Blitz je malo drugačiji, ali takođe tabloid koji pokušava da na sve načine prestigne Kurir, onaj stari Kurir od 2003. kada je bio sinonim svega lošeg u profesiji, a Politika se naslovne unutrašnjim sadržajem, izuzimajući Umrlica, trči trku za Blicom i Kurirom. Znači, Politika u decembru objavila, znači u decembru kad sam ja bio akter državnog udara, Politika objavila tri teksta koja ne bi objavio Kurir u svojim najprljavijim danima. Zasnovano na nekim glasinama, poluinformacijama i tako dalje. Ali prosto to je tako, ja nisam iznenađen zato što kao što Večernje novosti vodi Ratko Dmitrović, čovjek koji je sinonim za ratno-huškačko novinarstvo iz 90. godina, imate i u Politici Ljiljo Smajlović osobu koja je sinonim za vernost. Ona je bila ekstremno verna Vojislavu Koštunici kada je to trebalo, verna Borisu Tadiću dok nije izbio kurskloz, pa je smenjena. Smenjena je 3 meseca pre nego što je otišla u diplomatsku fotelju u Vašington ili tako biš. I onda kad se promenila vlast, postala je verna tada prvom potpredsjedniku, a sad, jel'i, premijeru, i ostaće mu verna očigledno do kraja. E sad, nije sporno što je ona kao Ljilja Smajlović takva. Sporno je što se ona nalazi na čelu, kao što je sporno ovamo Dmitrović na čelu novosti, ona se nalazi na čelu Politike koja je poludržavna novina.
mi ne znamo zapravo danas kojom upravlja država. Novostima upravlja država 100%. Iako je privatno. I ko je vlasnik politike. Znate, znači, mene ako napadne Željko Mitrović ili Dragan Vučićević, pa to je ono, lagano preskočiti. Željko Mitrović se proslavio po tome, sem što nas je zakopao turbo folkom, po tome što je svojevremeno po sopstvenom priznanju vodio intervju sa Svetim Petrom i Sveti Petar mu dao instrukcije kako dalje da ide kroz život. I on tako ide. A Dragan Vučićević je postao poznat po tome i tu se ne bi složio sa kolegama da nema istraživačkog novinarstva sem kod Kreka, Censa i Birna. Dragan Vučićević je poznat po tome što je 1999. godine kao glavni odgovorni urednik magazina Izlaz objavio tekst o tome šta u kanti za džubre iznosi bračni par Drašković iz svoje kuće. Znači, on je otišao, čekao ispred zgrade gde oni žive, sačekao je Danu da izbaci kesu, otvorio je kesu, fotografisao i obavestio široku čitalačku publiku da Dana koristi ob tampon. Znači, on je rodonačelnik istraživačkog novinarstva. I ako se on pojavi na tako uglednoj televiziji kao što je Pink u prisustvu vrlo zanimljivih ministarskih faca Nikole Selakovića, Zlatibora Beš Lončara i 5-6 Vulina i kaže kako smo Zoran Mihajlović, Toma Nikolić, fitness instruktor, general policije, Kirby, ambasador američki tadašnji, i ja napravili zaveru da srušimo Aleksandra Vučića, pa Bobu, ko može da sumnju u to? Zaboravili ste kolega, izvinjam se, i ministra Stefanovića. I ja se izvinjam, da. Stvarno, doktor će da se uvredi. Gospodine Bečiću, kako komentarišete ćutanje ministra na sve ovo što se dešavalo u medijima? Skidanje brojnih emisija, napade... Mislite na ministra kulture, pretpostavljate. Ministra kulture, da. Gospoda Tasovca, ali i drugih ministara koji sede u vladi, koje smo znali iz tog građanskog bunta i petooktobarskih promjena, kao što je Kori Udovički. On ne zna da je ministra kulture. Imaju li oni pravo da ćute na sve ovo što se dešava? Očigledno ima. Ostaćene. Ne, hoću da kažem da, kako bih rekao, kad je neko koncertni majster, ne može biti ministar. Ne može ni Voja Brajović da bude ministar, da se ne lažemo. Čovjek je glumac i to osrednji. Ali zapamćen će ostati kad jednog dana dođe vreme da se prošeta do Petra, onog gore, kao neko ko je bio dobar u jednoj sjajnoj seriji, kultnoj seriji, ali dajte mi neku njegovu ulogu ovako u nekom filmu, ne postoji. Mislim, kupi mi Eliota, koliko se sećam, kod Dejana Zečevića, tu je igrao, mislim, toliko o njegovim glumačkim ostvarenjima. Ali, jednostavno, ministar, mi imamo jako veliki problem u glavi što mislimo da ministar kulture mora da bude kulturni radnik. Što ministar zdravlja mora da bude doktor. Što, ja ne znam zašto takvo ubeđenje ne postoji, recimo, i za ministarstvo policije i za ministarstvo odbrane, kada i u ministarstvu pravosuđa sedi pravnik. Dakle, u ministarstvu kulture i informisanja mora da sedi menadžer. Zašto? Zato što je jako malo para za kulturu, ne samo kod nas, nego svuda u svetu. Kultura je ono kao skrajnuta. E, taj menadžer sa saradnicima koji znaju svoj posao, treba da zna da proceni kako treba ulagati. I da se ne varamo, Tasovac je odličan menadžer. Ali samo za Beogradsku filharmoniju. Ni za šta drugo. On je čovjek, on je meni pandan Koštunice sa malo nestašnom frizurom. On je meni neobavešten. Jednostavno, čovjek ne želi da se meša u svoj posao. Ja mislim da je to najveće razočarenje u vladi Srbije,
jer je ono kao to, super, došao čovjek, cool je faca. I novinar je izradio za desetku, kulturni radnik je izradio za desetku. Neki projekti vrlo čudnog kvaliteta su mu prošli. Neki muzeji se nisu renovirali, iako je stajao sat pompezno ispred i najavljivao, odnosno odbrojavao. Pa naravno da su ga skinuli. Bože, to se nije ni desilo. Ali ministra nisu, naravno, da. Dakle, da li imaju pravo, da li ima pravo ministar kulture da ćuti? Pa, nažalost, u vladi, koja to više nije jer je u tehničkom mandatu, njegova je sveta dužnost da ćuti na prozivke novinara i na kritike kulturnih radnika i novinara. Njegova je sveta dužnost da se ne oglašava. I on tu dužnost savršeno dobro ima. I svaka čast Asovče. Kao i svaka čast Asovče. On je čak oćutao i emisiju koja je otkazana, posle toga je ukinut Utisak nedelje gde on trebao da se pojavi. Nikad ništa nije komentarisao. To je strašno. To je čovek koji, jednostavno, mislim, ja inače imam veoma loše mišljenje o političarima i mislim da su oni onako jedan nusproizvod ljigavosti, što naravno dokazuju, jer dok im trebate, oni će da zovu i najmanji šraf u redakciji i da zovu i kažu, molim te, objavi mi to i molim te, objavi mi ovo i ajde da se vidimo na kafi, ajde se vidimo na ručku, pa daj objavi mi intervju, daj mi tekst, daj mi, uprati mi, poguraj mi ovog malog Vučića, to je istinita priča. I onda kad dođeš na vlast... Ma da, evo i Srđan Verbić, pronađeni su njegovi stari tvitovi da je kritikovao vladu. Ama, pronađeni su Tasovčevi, pa ja sam na Twitteru imao meseci nešto dana tweet Tasovca gde ono, mislim, ja da sam Vučić, rekao bi, to je državni udar, bre. Je li to dokaz da svako ima cenu ili... Pa ne, kako bih rekao, apsolutno svako... Stvar karaktera. Ne, ja se ne slažem. Apsolutno svako ima cenu. Samo što neko ima cenu koju ova vlada ne može da plati. I to je sve. Znate, meni je jako smešno da u politici, mislim, prvo, ja nisam mogao da verujem kada su Škoru smenili sa mesta šefa deska, jer to kako je on njega, kako on kritikovao vlast, to je bilo, nemojte da se uvredite kolega, to je bilo dobronamerno, kao, ljudi, nama treba vlada koja će da radi tako i tako, a ne ovako, nama treba to i to, a ne ovo, jer ovo ne valja zbog toga i toga. I čovjek kao, smeniše. Ali to je fascinantno da se mi bavimo, na primjer, državnim udarom i da za državni udar i za strano plaćeništvo bude optužen Slaviša Lekić u novinama koje uređuje Ljiljana Smajlović, koja je 80-ih godina bila strani plaćenik, a sad ću vam reći kako, bila je Fulbrightov stipendista. Bila u Americi na školovanju godinu dana. Nisam ja, ni on, ona. Pa ko je ovde strani plaćenik, ako ćemo tom terminologijom da se služimo? Da, sad ćemo se ja sa 90. Ne, ali pogledajte, vraćamo se ponovo u to, pogledajte i sad ovaj anti-NATO miting je bio isto neizveštavanje, ponovo je počelo te šačice, stotinak, slučajni prolaznici su skupili, počeli su ti stalno se obnavlja to, jer je ekipa ista iz tog vremena i oni ne znaju drugo ništa da pričaju i da rade. Ali da li ste vi zadovoljni reakcijom novinarskih udruženja? Postoje zemlje gde novinar ne može da bude neko ko nema odobrenje udruženja, da je član, da može... Pa ja ne mogu, ja stvarno ne mogu, iako je na tom, na čelu tog udruženja Ljilja Smajlovića, ne mogu stvarno da se požalim, znači UNS, znači Udruženje novinara Srbije je, što se mog slučaja tiče, reagovalo maksimalno, znači pružilo mi tu pravnu zaštitu, advokatsku zaštitu, znači prate ova moja suđenja, prate ceo slučaj, znači u tom smislu ja zaista ne mogu da kažem ništa, čak sam pozitivno iznenađen jer sam dugo u tom udruženju, pa znate kako ono sve ide, kako idu ove sve stvari s novinara, otprilike pusti sad i njega nek ide nizbrdo, međutim nisu, vrlo su ovaj... Kolega, izvinjam se što vas prekidam, to je samo zato što vi niste bili šef deska u politici. Da, moguće da bi bila verovatno neka druga razlika, ali u svakom slučaju, znači, reaguje, znači, što se tiče i mene, reaguje i NUNS, čiji nisam član, znači,
reagovala su, znači, udruženja i profesije, deo ljudi iz profesije, ja stvarno ne mogu kažem, bilo bi ružno reći da nisu, znači, oni su vrlo pozitivno reagovali, evo, u ostalom, kolega Bečić i ja smo se, zahvaljujući što je dokaz da Vučić zbližava ljude, i upoznali tako je napisao. Hvala ti Vučić. Jer je on napisao tekst kolumnista Ubi ga prejaka reč. Znači ja čoveka, ja sam to mi je neko rekao, ja sam to iščito pogledao i onda smo se evo posle ovolikog vremena sreli to u njegovom rodnom gradu i gde će biti promocija. Ali hoću da kažem, znači ljudi su reagovali, pisali su razni novinari, pisali su tekstove, reagovali i za Slavišu, znači reaguju ljudi. Ja mislim da to čak i nije sporno i to ne jako... Više, nemaju načina da uradi bilo šta više. Ja recimo znam da je, ja mislim, 2 meseca po ustoličenju Vučića u premijersku fotelju, da smo se obratili novinari sa molbom. Sa molbom. Zašto ne bi zamolili svog premijera, jel' normalno? Normalno. Da sednu, da popričaju o problemima koji tište profesiju. Znači, 2 meseca posle nikad ih nije pozvao. Inicijativa novinarnih leča je uputila zahtev sa nekim pitanjima o kojima bi se mogli razgovarati. I ministru. Rekao je ovaj premijer, bivši premijer, tako on je sad bivši premijer. Premijer u tehničkom mandatu, da budemo precizni. Ili u skraćenom mandatu, može li tako biti? Pa. Obećao je da će pročitati kad bude imao vremena, ali nema vremena jer on je od 5:30 ujutru u ofisu, naveče do 12 često i za ponoći. Ne, on nije imao tada vremena jer je bio sa austrijskim ministrom čudnog prezimena. Posle ga nije ni našao. Ne, zagubilo se u pošti. Ali znači, najlakše optužiti udruženje, ja mislim da i jedno i drugo udruženje. I ovo treće, foto, da rade svoj posao korektno, najbolje što mogu. I to isto u teškim uslovima, jer i oni nemaju sredstava. I evo na samom kraju, izbori su pred nama, šta možemo da očekujemo posle izbora? Što se profesije tiče ili općenito? Što se tiče profesije. Što se profesije tiče, ja sam stalno mislio, ja sam mislio, recimo, 95. godine, da smo dotakli dno. Da nas je Milošević ono stegao za ušu, dotakli smo ono gotovo. Pa sam onda mislio, 99. Jao, sad smo ovo dno, ovo je gotovo. Pa sam onda mislio, 2004. Pa 2010. 2012. Prošle godine kad sam radio ovu posljednje 2 epizode ovog serijala, stvarno sam mislio, dotakli smo dno od novog dna, ali meni se sad čini da dna nema. Da stvarno dna nema, da smo mi negde dole potonuli u taj mulj koji se proteže kilometrima dole i mislim da pod ovom vlašću spasa nam nema. Govorim o profesiji, a opet ću se vratiti na ono što sam rekao u sredinom emisije, isto to mislim i za društvo, jer ponovit ću, meni se samo ogledalo društvo. Biće posao za vas, očigledno, što se tiče kolumni i kritik. Pa, kogod da dođe na vlast, biće posao za kolumnistu. Jednostavno, ne treba da se zavaravati da sam ja napravio kolumnistu zato što je Vučić na vlasti, ne. Sutra Boris Tadić da nekim čudom dođe na vlast. Neće. Pa, nekim čudom. Ajmo sad, kolega, molim vas. Ja sam prvi tweet koji sam vama uputio bio, ja se sa vama uvek ne slažem, ali uvek vas poštujem. Molit ću lepo, dakle, da poštujemo sve političke igrače. Nekim čudom da se Boris Tadić vrati na vlast, nekim čudom da bilo ko dođe na vlast, iako ja mislim da je i posle Vučića Vučić, kolumnista će biti tu da piše i kritikuje, jer ne zato što sam ja nezadovoljni, nego jednostavno mora da se čuje kritika. Ne možemo svi da znamo šta je jutros radio veliki vođa ili
njegov drugi asistent ili onaj što sedi na Andrićevom vencu i da pratimo svaki njihov korak. Ne, moramo da znamo šta su zabrljali, šta nisu uradili. Kogo to bio? Oni su, bre, državni službenici. Oni su državni službenici i svako ko ima zdravstvenu knjižicu u ovoj zemlji i ko kroz neku platu daje deo poreza državi Srbiji, ima pravo da kaže ja sa tvojim, ne sa vašim, sa tvojim radom nisam zadovoljen. Kogo to bio? To je to. Ja mislim da ako se ovako nastavi, znači razaranje znači i društva, a malo pre smo konstatovali da su mediji ogledalo društva, da čak ovi koji su sad na vlasti, ako izgube izbore, neće imati ko to da saopšti. To neće imati gde da se emituje, jer je takav sistem razaranja, znači medija, profesije, svega, da vi nećete više imati ekipu koja će izaći i reći, znate, rezultati su ti i ti, nego će vas kao u onom podzemlju Kosturičanu vući možda nekoliko godina i objašnjavati da oni u stvari nisu izgubili izbore, nego su na vlasti, jer na sve vreme ubeđuju u nešto što objektivno u životu ne postoji. Javiće pokojni i sahranjeni Tanju, je li? Isto, recimo, eto, imate i taj apsurd da Tanju koji ne postoji javlja i dalje. I niko ništa ne pravi, oni dobijaju tamo neka sredstva. Čak će se izborna noć, koliko sam vidio, organizovati u nepostojećem Tanjugu. Onda možete zamisliti kakvi će biti tek rezultati koji budu saopštavali u toj izbornoj noći. Nepostojeći. Dobro, hvala vam puno što ste bili gosti regionalne televizije Telemark. Hvala vam. Puno uspeh u daljem radu. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.